Doktore, koliko smo čuli od zabrinutog vlasnika, ovaj pas je imao nevolja sa krpeljima. Šta se zapravo izdogađalo? Tako je, vlasnik će malo podrobnije ispričati kako je ovaj nađen pas. U principu udomljen je sa ulice, ovaj, kao što je ne vidite. I ovaj, znači radi se o psu starom negde oko 2,5 meseca, koji je bio prepun krpelja pri dolasku u našu ambulantu, jer je takav i zatečen ovaj, na ulici. Krpelja smo izvadili koliko se to moglo, ali tako izvaditi, jer je zaista bilo previše. Nakon 3-4 dana od momenta pronalaženja psa i ovaj, su prosto krenuli prvi simptomi vezani za krpeljsku bolest, odnosno gubitak apetita, malaksalost i naravno vlasnik je primetio da je boja mokraće mnogo tamnija nego što bi to zaista trebalo da bude. Koliko je staro štene? 2,5 meseca. Dva i po meseca, i ono što smo mi na osnovu krvne slike ustanovili jeste da se radi o babezioze, odnosno o oboljenju koje prenose krpelji. Naravno da je ovo sad sezona kada mnogi naravno se pitaju odakle sad krpelji i kako ih ima. Zapravo krpelji, sezona krpelja apsolutno nije ni prestajala, niti je njih bilo manje. Prosto su aktivni tokom cele godine i na to vlasnici i budući vlasnici pasa treba da posebno obrate pažnju. Pogotovo su, da kažem, sada agresivni i na tom prelazu. Na tom prelazu ima ih mnogo. Naravno da ova zima apsolutno nije uticala na smanjenje njihove populacije i da je prosto stanje kod pasa pri samom ubodu krpelja i naravno kada ih vlasnici uoče i primete, već ih dovedu ovde u stanju koje je dosta zabrinjavajuće. Zašto? Zato što klasična klinička slika koja nam je poznata, to je da je ono, ranije su vlasnici prvo primećivali da je tamnije boja mokraće i da je pas neveseo, sada to negde u poslednjim fazama, znači dešava se da pas potpuno normalno se ponaša, da uzima hranu, ali da je povišena telesna temperatura i da čak smo imali recimo i danas situacija da je boja mokraće potpuno sa primesama krvi, odnosno da je već došlo do hemoglobinurije, odnosno prisustva krvi u mokraći i to su u principu nekada ranije bile poslednje faze krpeljske bolesti, međutim danas se vlasnici to jedino i što primete. Pored toga, naravno, da se i javlja gubitak apetita, malaksalost i naravno bezvoljnost, odnosno tetetura, hod i potpuna potištenost ljubimca. A je li njemu sada malo bar bolje? Puno toga ste preduzeli ovde. Da, ovde je jako velik problem, zato što se radi o štenetu koje pretpostavljamo ni vakcinisano, niti očišćeno od crvenih parazita. Vlasnik, naravno da to ništa nije ni stigao toga da uradi, iz razloga jer je on relativno kratko kod njega i tamo smo se i dogovarali vezano za dehelmentizaciju i vakcinaciju protiv svih bolesti, međutim, eto to sad još nismo stigli da uradimo, borimo se trenutno za njegov život, jer kažem, stanje je poprilično ozbiljno, jer se kod ovog šteneta, pored toga što je krvna slika katastrofalno loša, gde su trombociti ispod referentnih vrednosti, tako je, pojavila i žutica, odnosno ikterus, to je prebojavanje svih iljivih sluznica žutom bojom, znači da ovde jetra trpi jedan ozbiljan, što ja zovem teror, zapravo je ovde problem sa samom jetrom. A kako ste to ustanovili? Da je izmetaboliša, znači da je prosto, evo, javlja se, znači, prebojavanje žutom bojom svih vidljivih sluznica. Znači, ono što mi sad vidimo, to su desni i naravno... A nisu nešto oči jako, je li? Pa jutro su bile mnogo jače i naravno stomak, evo vidite kako... Ono što je u ovoj situaciji jako bitno jeste da je njegovo stanje mnogo bolje nego što je bilo jutro. Radi se o terapiji s infuzionim preparatima. I naravno da terapiju koja je sprovedena juče vezano za ona prosto što i prati lečenje same babezije, ali je dobro stanje što je njemu mnogo bolje nego što mu je bilo jutro. To prebojavanje žutom bojom, ono može biti čak sutra intenzivnije,
što ne mora da bude indikator lošijeg stanja, ukoliko naravno pas počinje da naravno uzima samostalno hranu, da uzima samostalno vodu. Tako je, znači uzima vodu i vlasnik je naravno pasirao danas hranu i pokušavao da mu daje i krenuo je, to ćete čuti, sam da uzima hranu. Znači mi idemo i dalje sa borbom, naravno sa, to sa štuca, idemo sa borbom, sa naravno izuzetno mi je drago što je na prvi pogled mi je onako prosto... Labrador mali. Tako je, prosto vam se nešto podvuče pod kožu od onog prvog susreta, eto, to je slučaj sa ovim našim Maksom, tako da zaista dajemo sve od sebe da mu pomognemo i da izvučemo ga koliko je god to moguće da mu bude bolje i da ga, eto, sutra vidimo da nam tu da trči. Trči, tako je. AD Podunavlje, Bačka Palanka, član DTL-a. Veliki asortiman robe u svim našim prodavnicama. Najbolje akcije, najniže cene. AD Podunavlje, Bačka Palanka, član DTL-a. 60 godina vama na usluzi. Limarija Sebastijan, najveća proizvodnja građevinske limarije i galanterije, pokrivni limovi u obliku crepa i trapeza, izrada profilisanih limova po slici, dostava na kućnu adresu, velika ponuda emajliranog posuđa i pribora za domaćinstvo, ubedljivo najbolji kvalitet po najpovoljnijim cenama. Što se tiče krpelja i odnosa vlasnika prema toj problematici, nije zgoreg još jednom apelovati da vlasnici ni u kom slučaju ne smeju da vade krpelje sami. Koje su to najčešće greške koje oni mogu da naprave? Da, znači ukoliko se primeti vlasnik da pas ima krpelja, obavezno da se jave kod veterinara, ne bi bilo zgorega da to veterinar naravno izvade, ne sami vlasnici, iz razloga jer često se srećemo s problemima kada vlasnici pokušavaju sami da skinu krpelja sa psa, pa naravno da onda rilce sa tim ostane naravno u koži i da smo napravili mnogo veći problem nego da su se javili veterinaru koji će naravno u celosti krpelja izvaditi. Ono što je jako bitno jeste da kada primete krpelja, nije to sad nešto pod nus i jako hitno da to mora tog trenutka ili momenta da se vadi, prosto se javi kod vlasnika želja i euforija i panika, na psu se našao krpelj, naravno da vlasnici o tome bi trebalo da mnogo pre razmišlja nego u momentu kada već nađu krpelja, kada su ga već našli, onda naravno mogu i da sačekaju njegovo vađenje. Znači, nipošto ga nemojte vaditi sami, ukoliko naravno niste tome stručni, niste edukovani. Zašto to pričam? Zato što se prosto dešava danas, recimo, vlasnici pozovu noću u 11-12 sati i kažu, pas ima krpelja, ok, taj problem, ukoliko naravno pas uzima hranu, jede, znači nema promjena u ponašanju, može da sa vađenjem krpelja to sačeka i naredni dan. Znači ništa to nije toliko alarmantno i ništa to nije toliko hitno, tako da iz tog razloga ne uznemiravaju svoje veterinari, jer će biti hitnijih intervencija i slučajeva kada za to postoji hitna potreba, hitna intervencija. Znači, ne vaditi krpelja sami, nego dočekate naravno smenu veterinara i na taj način odvedete psa da se taj krpelj izvadi, da se problem reši. Ono što vlasnici misle da je zaista neko kratkotrajno ad hoc, a dobro rešenje je zapravo premazivanje krpelja acetonom ili lakom za nokte, pa onda uvrtanje u smeru kazaljke na satu, neki kažu ne, nego u suprotnom smeru, neki kažu čupanje, pa 300 čuda, hajde da razbijemo tu predrasudu. Znači ovako, apsolutno sve to što si sad navela, nipošto ne raditi. Ono što je jako bitno jeste da prilikom bilo kakvih sredstava, stavljanjem bilo kakvih sredstava na samo krpelja, mi njega iritiramo i na taj način oni pljuju sadražaj svog želuca u krvotok same životinje i na taj način direktno prenose bolest, odnosno izazivaju i dovode do stanja bolesti kod samog psa. Znači, ne dirati i ne iritirati krpelja, ostaviti ga da on tako stoji do momenta njegovog vađenja, ni pošto okretanje u smeru ili suprotnom smeru kazaljke na satu, ili on i sam ne ulazi tako. Znači, nije on neka
posebna rasa jeste i neki poseban soj insekta ili već čega, kako bi ga već nazvali, koji ima mogućnost da se tako, da tako ulazi. Prosto se on kači svojim rilcem direktno na koži, odnosno hraneći se putem krvi same životinje, tako i ulazi u, u kožu, jel tako, ništa se on ne uvrće ni ne zavrće, pa ga iz tog razloga niti uvrćemo, niti zavrćemo prilikom njegovog vađenja. Prosto se on vadi direktno tako što se samo iščupa. Uhvatiti ga što niže, ali opet kažem, sad nestrpljivim vlasnicima nemojte biti nestrpljivi, ništa to nije toliko strašno ukoliko pas nije oboleo. Znači, podvlačim, ukoliko pas nije oboleo, ne morate odmah reagovati, pogotovo ako je noć u pitanju, jer je naprosto, da li smo ih mi naučili tako ili se uglavnom neka čuda i strašni problemi dešavaju uglavnom noću, pretpostavljam da ih u toku dana ni ne pogledaju, onda se noću dešavaju problemi, jer ih tad verovatno pogledaju. Nemojte paničiti, nije vreme za paniku ukoliko, ponavljam, pas se normalno ponaša, uzima hranu i naravno nema kliničkih simptoma vezanih za babeziozu, odnosno bolest koju izazivaju i prenose krpelji. Ono što je bitno jeste da se krpelj, znači ukoliko su sad nestrpljivi pa žele oni to da urade, onda ga uhvatiti što niže, odnosno što bliže koži i samo ga izvući sa bukvalno pramenom dlake ili naravno sa dlakom, koliko god to kažem, opet treba tu malo neke veštine i tako da ga iščupaju. A čime to? Pa, mislim, mi prosto vadimo to, postoje aparatići koji, mislim, nešto poput pincete kojim se krpelji vade, ali prosto može i rukom da se izvadi. Obavezno, ako su ga već izvadili, da ga stave na belu hartiju, da vide da li on zapravo ima sve što je na njemu potrebno. Naravno, krpelj koji je u celosti izvađen, on šeta, tako da je na taj način smo sigurni da je krpelj u celosti izvađen. Ukoliko se ne mrda ili mu fali to rilce, on se rilcem zabada, onako prosto su postoje oni sitni sojevi krpelja kojima teško možemo da vidimo sve ekstremitete i to samo rilce, jer je poprilično sitno i slabo vidljivo, ali oni veći krpelji vrlo lepo može se vidjeti. Ali ja kažem, ukoliko se krpelj kreće, znači da je to sigurnost da je krpelj u celosti izvađen. Ukoliko ga izvučemo bez rilca, rilce ostalo u koži, krpelj je naravno mrtav i samim tim ćemo primetiti da nema pokretljivosti samog krpelja. Mi možemo biti sigurni da smo izvukli krpelja, ali ne možemo biti sigurni da nije pljunuo sadržaj svog želuca. E, upravo to. Kada se izvadio krpelj, jer mi ne znamo ni kada se on nakačio na samo životinju. Iz tog razloga je jako bitna stvar da onog momenta kada se krpelj izvadi, narednih 7 do 10 dana mi posmatramo ponašanje našeg ljubimca. Odnosno, zašto kažem ponašanje, a ne nešto drugo? Zato što je jako bitna stvar da prva reakcija, odnosno prvi simptom na samu bolest piroplazmozu ili babeziozu jeste zapravo promjena u ponašanju samog ljubimca. Odnosno, malaksalost, potišćenost, teturav hod, vrlo često ustanu pa zadnjim delom tijela ga teško kontrolišu, odnosno imaju taj hod koji prosto koji je karakterističan. Zato onda oni kažu umoran je pri ustajanju. Tako da je to prvi od simptoma. Znači, i zaista je sad, s obzirom na to da su simptomi poprilično različiti i poprilično su nam, što ja kažem, razbacanim redom nam dolaze pacijenti sa istom bolešću, a simptomima koji prosto neki simptomi nisu, nije krenula bolest samim prirodnim tokom, jel? Tako da, je ponašanje samog psa prvo ono što je uočljivo, potom ide naravno gubitak apetita ili slabije uzimao hranu dan pre i tog istog dana kada nam se jave. Naravno da boja mokraće je tamnije žuta i ide od boje piva do boje Coca-Cola kada već imamo jednu ozbiljniju situaciju kada je prisutna hemoglobinuri, nalaz krvi u samoj mokraći, do toga da se javila
da se javi ikterus, odnosno žutica, prebojavanje svih vidljivih sluznica žutom bojom, kada bismo mogli reći da to neka od poslednjih faza same bolesti. Međutim, jako je bitno to da ukoliko se vlasnik na vreme javi da prosto ne čeka moment da dođemo do tih faza krvi u mokraći i da je zaista izlečenje 100%. Međutim, imali smo situacije recimo i danas da se zaista jave na vreme, da pas i uzima hranu, ali je tamnija boja mokraće. Zato kažem, ali i naravno i ponašanje drugačije. Znači, javila se danas tromost, sporije kretanje, neodazivanje od strane vlasnika. Tako da, a naravno, uzima hranu i vodu, tako da je apetit uredan. Tako da kažem, bilo kakvu promenu da primete, obavezno da se jave veterinaru, da pokušaju da ne skidaju krpelj oni sami. U principu, kažem, 7 do 10 dana od momenta vađenja posmatramo ponašanje ove psa, ukoliko je naravno prošlo tih nekih desetak dana, da se nijedan od simptoma nije javio koji bi nam ukazao na bolesno stanje, smatramo da je pas zdrav, odnosno da pas i nije obola, odnosno da krpelj nije bio zaražen, to jest da nije sadržaj svog želuca ispustio, odnosno pljunuo u krvotok same životinje. Naravno, odbacit ćemo sada i onu metodu mazanja benzinom, kao i lakom i acetonom i sve ostalo. Sada mi još samo reci za kraj ove priče o krpeljima, da li uopšte vredi onda okupati psa u nekom rastvoru protiv boji krpelja kad su već krpelji na njemu, a oni će od tog rastvora se osušiti i potpadati. Da li onda to bezbedno ili ipak nije? Ista priča, samo što imamo sad rastvor koji će zahvatiti veću površinu tela, pa će naravno opet iritirati krpelje i samim tim izazvati isti problem. Ono što je jako bitno, mi smo imali recimo situacije, pogotovo ovih dana, recimo kada pas ima, kada smo izvadili u ambulanti po desetak, 20, 30 krpelja, a da pas nije oboleo. A imali smo situacije da je pas imao jedno krpelje i da je on oboleo. Prosto zavisi i od lutrija baš. Zavisi od imunološkog stanja same životinje, zavisi od naravno da li je krpelj nosilac uzročnika ili nije. I tako da takvog psa sa više krpelja, ukoliko bi ga okupali, a nijedan nije inficiran, naravno da ne bi pas oboleo, ali postoji velika verovatnoća da hoće. Najbolji način kod takvih pasa, mi zaista imamo ovih dana sve više pasa sa jako puno krpelja. Ovo je prosto neverovatna stvar, nijedne godine nam se ovako, mi svake godine kažemo ova godina najgora, ali ova je zaista najgora, kada nam se nije dešavalo da toliko pasa sa toliko puno krpelja na sebi nađemo, njima nađemo, tako je. Bilo bi izuzetno dobro da izvadimo te krpelje, koliko god je to moguće, koliko god ih ima, naravno da, s obzirom da je sad vreme i da psi imaju i gustu podlaku, pa je jako nezgodno ih naći, pa je to jedan od problema koji nam zadaju krpelji, kada se zavuku u tu gustu podlaku, pa ga je teško i videti i teško pronaći, ali da one vidljive krpelje uspemo nekako da poskidamo. Uz pomoć veterinara, naravno, i da obavezno zaštitimo pse adekvatnim sredstvima za zaštitu. Zašto kažem adekvatnim? Postoji danas na tržištu čitav niz preparata koji se koriste za zaštitu pasa od, naravno, krpelja. Ono što je jako bitno, naravno da postoji čitav niz, tako isto postoji i čitav niz kvalitetnih i odnosno nekvalitetnih preparata. Da se prosto posavetuju sa svojim veterinarom šta bi bilo najbolje po njihovog ljubimca da zapravo se stavi kao vid zaštite. Postoje naravno ogrlice i postoje spotom preparati koje se naravno koriste. Te ogrlice su dugotrajne, ali ogrlice, da ih ne bi reklamirali, i opet jako puno, ali proizvođača, ali
postoji jedan proizvođač za koji ja zaista smijem da tvrdim da je izuzetan, izuzetno kvalitet i zaista pokazuje najbolje moguće rezultate trenutno na tržištu. I spot i gde je zaštita 7 do 8 meseci, sad će veliki broj vlasnika znati o čemu pričam, čim kažem dužinu trajanja same zaštite. I spot on preparati gde je zaštita, bez obzira koji god spot on preparat stave, zaista samo mesec dana. S tim što tih mesec dana mi moramo uzeti u obzir da tog psa i kupamo, da tog psa, da se taj pas kvasi, pogotovo pri ovom, pri šetanju i pri ovim uslovima, vremenskim uslovima, samim tim da, naravno, kontakt sa vlagom, kontakt sa vodom, smanjuje dužinu trajanja samog preparata. Tako da ono što traje mesec dana, treba ga već ponavljati zaštitu na neki 20, već od 25. 6. dana od momenta prvog stavljanja, a što se tiče ogrlica, tih koje je zaštita 7 do 8 meseci, zaista oni postoji. Sve ogrlice koje je zaštita mesec i po 3 meseca, biljne, neka zanemare, zaista im neće apsolutno nikad, i oni vlasnici stavi misle da je zaštita sprovedena, ne, zaštite apsolutno kod takvih stvari nema. To tvrdim da nema iz razloga jer smo mi danas imali preko 70 pacijenata vezanih sa svi oboleli od krpelja, ovo kao što se i po meni samo vidi da smo potpunom haosu danas bili, tako da zaista samo postoji jedna vrsta ogrlica, eto, neću je napomenuti, ali znači o koje se radi. I samo još ovo, između krpelja i čoveka je velika razlika, je li tako? Između psa i krpelja još veća, a kad bi trebalo da bira između čoveka i psa, za koga se krpelj radi i odlučuje, da malo mi budemo bezbedniji i mirniji? Pa i za psa i za čoveka, ali s obzirom na to da imamo vlasnike koji nam dovode ovde pse, još nijedan vlasnik nije zakačio nijedno krpelja, tako da na to tvoje pitanje ću odgovoriti da uglavnom su im, nažalost, psi, mislim, nažalost, što se tiče nas, jel, kao veterinara, zapravo su psi interesantniji.